Nekadašnji zadrugar Marko Janjušević Janjuš čestitao je rođendan njegovoj bivšoj supruzi Eni, koju je u realitiju prevario sa Majom Marinković. Janjuš je na svom Instagramu objavio 2 video storija sa emotivnom porukom posvećenoj Eni. Srećan rođendan, uz 2 srca i pesmu od Dejana Matića Dozvola za ljubav. Na drugom snimku nalazi se njihova zajednička fotografija na kojoj mu je Ena naslonjena na rame dok gledaju more, a u pozadini je bila pesma od Dina Merlina Uzmi ovaj dar. Janjuš se nakon toga oglasio za medije i priznao da je Ena njegova večna ljubav, bez obzira na razvod, kao i da sebi nikada neće oprostiti što ju je javno prevario. Mi smo u dobrim odnosima, s obzirom na to šta sam joj uradio u odličnim. Ena i ja se sada super slažemo, imamo prijateljski odnos i dogovaramo se oko svega u vezi krune, rekao je Janjuš i otkrio da li u telefonu čuva fotografije bivše supruge. Menjam telefone, ali naše slike ostaju. Prebacujem ih iz jednog u drugi i volim da ih pogledam, pa čak i okačim na Instagram kada je prilika poput ove danas. I sada kada se vidimo, mi se često uslikamo, objasnio je on, i priznao da nije preboleo Enu. Nisam je preboleo. Ena je moja večna ljubav, uvek ću je voleti. Neizmerno sam joj zahvalan što je bila toliki čovek da mi oprosti i da možemo da sedimo kao prijatelji. Siguran sam da dok sam živ sebi neću oprostiti način na koji sam je ponizio i povredio. Ali život ide dalje, možda nađem način da sve ispravim.